Svakome se bar jednom u životu dogodilo da pozajmljenu knjigu iz biblioteke ne vrati na vreme, bez obzira što je rok koji čitaoci imaju kada je u pitanju zadržavanje knjige 21 dan. Uglavnom vodim računa o tome. Kasnila sam za vreme studija. Nekad sam desi propust, ali generalno vodim računa. Knjige jesam vraćao možda dan, dva, ali uglavnom sve sam vraćao na vreme. Uvek sam vraćao na vreme, uvek. Za mene je knjiga uvek bila svetinja. Starije generacije znaju što je knjiga. Uvek sam na vreme vraćala knjige. Poslednja kazna za nesavesnog čitaoca u Staropazovačkoj biblioteci naplaćena je pre više od 10 godina, a kako navode nadležni u ovoj ustanovi, čitaoci su prilično odgovorni po pitanju vraćanja pozajmljenih knjiga. Treba istaći da su i oštećenja vraćenih knjiga ranije bila veća. Najbezazlenije, najbezbolnije je bilo podlačenje hemijskom običnom olovkom, međutim pravi dobar bibliotekar mora da otvori da pogleda, pa od zavrnutih pod navodnicima ušiju pronalazili smo svašta. Knjiga im je služila kao dobra podloga da se odsede šolje, ne bili posle jel da gledali u njih, u šolje, zatim smo zaticali knjige, obično su to ljubavni romani, sa otiscima usana i to nakarminisanih. Nekoliko dana kašnjenja ne predstavlja problem, ali kada se knjige zadrže duži vremenski period, nadležni šalju opomene. Opominjemo čitaoce, zovemo telefonom, kada probiju neki duži rok da vrate knjigu. Neki se i sami sete posle nekog dužeg perioda. Nije nam cilj da na ovako teško vreme još i na taj način kažnjavamo čitaoce, ali je upravo cilj da oni dođu slobodno, bez ikakve presije. Apelujem naravno da se poštuju rokovi i da se čuvaju knjige. Prema pravilniku o korišćenju književnog fonda biblioteke, ukoliko čitalac zadrži knjigu preko određenog roka, dužan je da plati naknadu, a ako čitalac izgubi knjigu, dužan je da donese novu istu ili da plati trostruku sadašnju vrednost izgubljene knjige.